Dragi prijatelji, večeras ćemo ispričati jednu priču za koju slobodno mogu da kažem da je prava narkomanska priča. Znači, ako bi se uzeo neki školski primer, kakav problem može da napravi narkomanija, onda je upravo ova priča ta koja treba da se čuje. I iz tog razloga sam i želeo da je ispričam, jer možda bi cela ova situacija kada je čuje neko dete i kada počne o njoj da razmišlja, da nikada ne sme da proba neke nedozvoljene supstance. A o čemu se zapravo radi? 27. maja 2023. godine u Mariboru, u Sloveniji, jedan muški glas je pozvao policiju grada Maribora i rekao je da se dešava nasilje nad jednom devojkom i dao je tačnu adresu. I policija je zaista tamo i krenula odmah po prijemu te dojave. Međutim, po samom dolasku policije na naznačenu adresu, nažalost, utvrdili su da se ne odvija nikakvo nasilje, već da se nalazi beživotno telo jedne devojke. A njeno ime je bilo Emilija Marković. Emilija Marković je rođena 1996. godine u Smederevu. Ona je bila jedna vesela i lepa devojčica. Njeno detinjstvo je, kako opisuju ljudi koji su je poznavali, proticalo u jednoj sreći i blagostanju jedne građanske porodice iz Smedereva. Iako je to tada bilo teško vreme kada je rođena mlada Emilija, vreme tih sankcija i uopšte ratno okruženje, ali ova porodica je bila vredna i ona je uspešno obezbeđivala sve ono što je potrebno njihovoj deci. Zapravo, Emilijini roditelji su imali i još jednu ćerkicu. Izgledali su kao jedna srećna porodica i zapravo to i jesu bili. I Emilija je non stop, svako slobodno vreme koje je imala, dete ima po ceo dan slobodno vreme, znači da jede, spava i da se igra. Emilija se non stop igrala loptom. I ona je terala i svoju mlađu sestricu da zajedno igraju tu loptu. Zapravo, Emilija je bila opčinjena košarkom. I kad bi se prenosila neka utakmica košarkaška, bez obzira da li je u pitanju reprezentacija ili Crvena zvezda ili Partizan, Emilija je bila non stop pored televizora i pratila je svaku utakmicu. I znala je imena svih naših košarkaša. I najviše od svih tih naših košarkaša volela je Dejana Bodirogu. Dejan je u tom periodu bio baš popularan i to nije ništa čudno. Svi su govorili da će Emilija jednog dana biti sigurno ili profesorka fiskulture ili će se baviti profesionalno košarkom. I kada je krenula u školu, ne samo što je bila odličan đak, ona je i na fiskulturi pokazivala posebno te rezultate kada su igre sa loptom. Prvenstveno kada je u pitanju košarka. I to su primetili i njeni nastavnici. I Emilija je počela da trenira košarku. I ne samo što je trenirala košarku i postala prvo juniorski član te ekipe iz Smedereva, ona je kasnije postala i juniorski reprezentativac Srbije u košarci. I to je sve trajalo negde do njenih 15-16 godina. Otprilike u tom periodu i njen otac iz Smedereva se seli za Sloveniju kod Emilijine tetke koja je tamo prešla da živi od udaje. Tamo je već bila 10 godina i Emilijin otac odlazi za Maribor kako bi radio posao jer ostao je bez posla u Smederevu. I sada šta se dešava? On tamo radi, šalje novac porodici u Smederevo, pokušava da obezbedi sve moguće uslove gore u Mariboru kako bi porodicu preselio iz Smedereva za Maribor i u iščekivanju tog prelaska porodice iz Smedereva za Maribor, Emilija, da li zato što je otac otišao pa sada je popustila pažnja, nekako se osjećala malo slobodnijom u odnosu kad je bio otac, imala je najverovatnije više tog prostora da manevriše, možda nije imala strah od majke, što će se kasnije ispostaviti da ga zaista nije ni imala, ona je počela da se druži sa lošim društvom. Sada, to je jako diskutabilno kako jedna prelepa mlada devojka koja se bavi sportom počne
da se interesuje za loše društvo. Ili je bila zaljubljena u nekog mangupa koji se, recimo, družio sa nekom ekipom loših momaka u smislu da vole da popiju, da koriste neke nedozvoljene supstance, možda su pored neke škole svirali i gitaru, pevali neke pesme, nekim devojkama je to zanimljivo. Ja sada ne znam, zaista ne znam kako jedna devojka koja od samog polaska u osnovnu školu uključena je u neka sportska dešavanja, svi predviđaju da će imati blistavu i uspešnu karijeru i sada odjedared ona se interesuje za loše društvo. Počinje da kasno dolazi iz škole kući, odlazi uveče kasno u grad. Sve je to bilo nekako nenormalno za ponašanje jedne sportistkinje. I to njeno prvo devijantno ponašanje registrovano je još 2012. godine. Ali 2013. godine Emilijinu mamu zove policija iz grada Smedereva i upozorava je da se njena ćerka druži sa nekim momcima koji su registrovani narkomani u Smederevu. I kada je Emilijina mama po savetu nekih inspektora za maloletnike iz Smedereva odvela Emiliju na pregled kod lekara i kada su oni izvršili pregled i test na drogu, oni su rekli Emilijinoj mami da je Emilija konzumirala narkotike. I ni manje ni više, nego su rekli da je to u pitanju heroin. I sada ona kaže kako je moguće, kaže da je ona koristila heroin, pa ja sam gledala njene ruke, nigde nisam videla ubode, niti bilo šta. Oni su joj objasnili da heroin ne mora samo da se konzumira intravenozno, nego da može da se uzima i pušenjem, znači takozvano hvatanje zmaja, ili ušmrkavanjem, ili trljanjem desni. Postoje znači više načina da se ova opasna materija unese u telo. I naravno, majka kada je proverila njene stvari, ona je pronašla folije sa ostacima ove opasne droge, pronašla je i upaljač, a i neke slamčice koje se koriste za ispijanje soka, putem kojih je Emilija tada u to vreme hvatala taj dim, odnosno, kako se to u njihovom žargonu kaže, hvatanje zmaja. Primetila je ona da kod Emilije već nešto nije u redu, da ona više nije ona devojčica koja je vesela, koja prati stalno sport, postala je devojka koja je za jednu prelepu devojku postala nekako zapuštena. Šta hoću da kažem, njena kosa je bila sve masnija, nije više obraćala pažnju da li je onako skockana, čista i pedantna. Dešavalo se nekada da dođe sa nekim velikim flekama po telu u smislu da je isprljana ili ko zna tamo gde se valjala, sedela i svašta nešto. I naravno, majka kao majka odmah je to prijavila ocu. Čim je otac pozvao iz Slovenije i pitao šta se dešava, ona je rekla da ima sa Emilijom problem, zato što Emilija konzumira heroin. U tom razgovoru Emilijina mama je obavestila i svoju rođenu sestru, koja se tada isto nalazila, kao što sam rekao, u Sloveniji, u Mariboru, i ona je rekla da će razgovarati sa njenim suprugom. I kada su obavili razgovor sa Emilijinim tatom, on je predložio svojoj supruzi da je možda najbolje da se oni presele svi skupa za Sloveniju, zato što Slovenija ima dobre lekare, kako je on rekao, i dobre programe za odvikavanje mladih ljudi od ove opasne droge. I Emilijina majka, kao i svaka majka, ona je rekla svom suprugu da je to možda zaista najbolje rešenje, da nerado ide za Sloveniju, ali kada je u pitanju dete, odnosno kada su u pitanju deca i njihovo zdravlje, ona misli da je to zapravo najbolje. Obavila je neke konsultacije sa nekim lekarima iz Smedereva i svi su savetovali da je to najbolje da se uradi za Emiliju, zato što će se skloniti i od lošeg društva. Računali su kada ode gore sada za Maribor, da ona neće upasti odmah u loše društvo, da će nastaviti da se školuje i da će se izlečiti, zato što Slovenci zaista imaju dobre programe i dobre lekare za odvikavanje od te opasne droge. I to se i desilo. 2014. godine
porodica se kompletno seli za Maribor. Tako što je pre svega došao Emin otac iz Maribora. Bili su tu negde oko mesec dana dok su sve završili oko dokumentacije, oko papirologije, dok su sve platili šta su trebali da plate u smislu tih zaostataka oko struje, vode i svega ostalog. Kada su sve izmirili obaveze, kada se Emilijina mama odjavila tamo na posao gde je radila, kada je upisala kompletno svoj radni staž u knjižicu, kada su ispisali decu iz škole, sve su se znači spremili i otišli su u leto 2014. godine za Maribor. I taj prelazak za Emiliju nije samo odlazak u neku zemlju gdje će se lečiti. Ona je tim odlaskom iz Smedereva stavila i tačku na svoju sportsku karijeru. I ono što su predviđali za nju da će jednog dana biti uspešna reprezentativka Srbije u košarci, palo je sve u vodu. Međutim, to njenim roditeljima i nije bilo toliko bitno, njima je bilo najbitnije da se njihovo dete izleči i da ode što dalje od lošeg društva. Počelo je njeno lečenje, uspešno se izlečila, međutim ono što nisu računali roditelji, to je da narkomana i lošeg društva ima svuda na svetu, pa i u Sloveniji, u Mariboru. I Emilija je na tom lečenju ne samo što se, kako bi se to žargonski reklo, skinula od droge, ona je tamo upoznala veliki broj tih ovisnika o narkoticima. I sada to je mač sa dve oštrice. Bez obzira što je ona bila na neki način sada čista, što je upisala ponovo srednju školu i što je završila po preporuci upravo tih centara za odvikavanje od narkotika, upisala je medicinsku školu i uspešno je završila srednju medicinsku školu. I kako je govorila, radit će upravo u nekim klinikama koje se bave odvikavanjem od droge. I njeni roditelji su bili presrećni. Međutim, šta je sada tu jako bitno? Bitno je da Emilija možda nije želela da se izleči od droge, zato što se vrlo brzo vratila starom poroku. I to što je ona pričala roditeljima kako će jednog dana raditi u bolnici za odvikavanje, kako će svima savetovati da ne koriste drogu, bio je kao hladan tuš za njene roditelje i veliko razočarenje. Međutim, roditelji ko roditelji ipak su negde u tom mraku tražili neko svetlo na kraju tunela i hteli su da veruju da postoji nada za njihovo dete i ponovno izlečenje. I Emilija je ponovo otišla u bolnicu za odvikavanje od narkotika. I sada malte ne počinje jedan period turbulentan za samu Emiliju, koji se svodio zapravo na to da je ona bila neka 2-3 meseca otprilike u nekoj klinici za odvikavanje, a po izlasku iz klinike odmah bi počela da konzumira isti narkotik i to je trajalo nekih narednih 6 meseci i život je tako počeo da funkcioniše za ovu porodicu. Emilija je nekako iskopnela. Od vesele i prelepe devojke ona je ostala samo bleda senka. I njeni zubi su stradali. To je valjda obično kod svih korisnika heroina. Međutim, roditelji su odmah poslali Emiliju da kod lekara uradi zube. Sve je to nekako okej, zubi su se napravili. Međutim, ona je i dalje koristila narkotike i tome nije bilo nigde kraja. 2022. godine desila se još jedna nesreća u ovoj porodici, zapravo Emilijin otac iznenada umire od srčanog udara. Sigurno da čovek od prevelike sekiracije i od konzumiranja lekova za smirenje je se stalno nervirao zbog ćerke, brinuo se i na kraju je i nastradao od te velike sekiracije, dobio je infarkt i umro je. I sada Emilija počinje da živi sa svojom sestrom, majkom. Majka ju je najverovatnije u toj priči i optužila nekada da je otac umro zbog prevelike sekiracije zbog nje
i tu sada nastaju sukobi, svađe. U jednom trenutku Emilija je i izudarala svoju majku. Komšije su to prijavile policiji. Došla je i policija, bio je i sudski spor oko toga i Emilija je dobila zabranu prilaska majici. Sad, čim je dobila zabranu prilaska majici, ona automatski nije ni mogla da živi više u tom stanu. I ponovo su je poslali 3 meseca na lečenje. To je bilo u januaru 2022. godine. Majku i ne zove svoju tetku Jasminu, sa njom stalno priča, kaže: teto, samo ti možeš da me raspoložiš i da me uveseliš, ja samo tebe volim i nikoga više na svetu. Tetka ko tetka obožavala je Emiliju. Emilija je prvo dete koje se rodilo u porodici i svi su je voleli. Možda i ta prevelika ljubav koju je porodica ispoljavala prema ovom detetu, možda ga je razmazila. Ne kažem sada da ljubav može nekoga da ubije, ali eto, ne znam, iz nekog revolta dete, ne znam iz kog se razloga, oda nekim porocima. Ja stvarno ne mogu da shvatim da jedna devojka koja se bavi sportom može da se zaljubi u nekog narkomana. Ja razumem da se zaljubila u nekog košarkaša, u nekog fudbalera, u nekog karatistu. To mi nekako ide. Ali da se zaljubi u neku barabu, to ukazuje da ta devojka ima neke ozbiljne psihološke probleme. I na kraju krajeva ispostavit će se da je tako. Ona je sada nasilna i prema svojoj rođenoj majci, tuče je, interveniše policija gore u stranoj zemlji, šalju je na lečenje. Njen otac je imao osiguranje i zahvaljujući njegovom osiguranju i njegovoj penziji koju je kasnije stekla i njena majka, ona se leči u Sloveniji. Mogli su oni kao nasilnu i nepodobnu osobu i da je proteraju iz Slovenije. Ona je državljanin Republike Srbije. Međutim, poštovali su to što je njen otac stekao gore radnu dozvolu, što je bio gore osiguran, i ona je zahvaljujući tom osiguranju i išla na ta bezbrojna lečenja. Tamo je završila i srednju školu, besplatnu, da bude medicinska sestra. Međutim, ona ne želi da bude normalna. Ona želi da se drogira. I taj odlazak na to lečenje zapravo je na neki način za nju bio ono u fazonu: ide malo da se sklonim negde na miru, tamo da kuliram, da pijem one terapije koje su predviđene, pa onda doći će proleće, izlazim, pa onda i ovo nanovo sa ekipom i sa društvom. Nema veze što mi je policija izrekla zabranu prilaska majici, snaći ću se, živeću kod svojih drugarica narkomanki koje imam i onako koliko hoću. Ja mislim da je to njeno razmišljanje bilo. Jer ona odmah posle izlaska s ovog lečenja, ona i dalje nastavlja po starom. Druži se sa društvom koje je upoznala tamo u tim klinikama i sve se one nekako vraćaju tim starim porocima. Sada, da li je tu, da bi se došlo do droge, da li je tu bilo još svačega nečega, da ne ulazim sada u te detalje, svima nam je poznato šta narkomanke i rade kako bi došle do droge i do novca. Ja ne mogu da tvrdim da je to bilo i u ovom slučaju, ali ne bi me iznenadilo. Jer posle ovog izlaska i posle 5-6 meseci provedenih vani, ona je u jesen te iste godine ponovo otišla na jedno 3-mesečno lečenje. Ja stvarno ne znam, i ovi u Sloveniji, oni jesu bogata zemlja i imaju dobar socijalni program, ali da toliko su uporni da izleče neku stranu državljanku, to je zaista pohvalno. Jer po nekim kazivanjima ova devojka je negde oko 8 puta da ona odlazi na odvikavanje od droge u Sloveniji, koje uopšte nije jeftino nigde u svetu, da se razumemo. Svuda je preskupo. I ona ne pokazuje želju da se odvikne od te pošasti. Ona odmah po izlasku nalazi staro društvo ili novo još opasnije i ulazi u njihovu priču. Zapravo klasična narkomanska priča, kao što sam i rekao. I neka mi ne zameri Emilijina porodica,
zato što ovo pričam, ako slučajno gledaju ovu moju emisiju, jer sudbina ove mlade i prelepe devojke, koja je postala ruina svog izgleda od pre recimo 15 godina, kada je bila najlepša tinejdžerka u Smederevu i kada je bila najuspešnija sportistkinja iz Smedereva, na neki način mora da upozori neku decu i da kod njih izazove strah od droge i gađenje. Jer šta ima odvratnije od narkomana kada se uporedi slika ove prelepe devojke, kada je bila sa 15 godina i kada se uporedi njena slika samo sa 17 godina, kada je ona počela da se drogira, ona nije ličila na sebe, ona je ličila na jednu avet. I ne samo što su joj bili ispali zubi, kao što sam rekao, zubi su se napravili. Njoj je ceo organizam oronuo i ona se istopila. Ona je samo bila bleda slika nečega što je bilo prelepo. I sada se ta njena lepota samo nazirala. I od tih supstanci propali su joj ne samo zubi, nego propale su joj i kosti. Stradala je njena jetra. Možete da zamislite kako izgleda jetra jednog ovisnika o heroinu. Kako izgleda njena krv. I posle ovog, znači zadnjeg lečenja, ona počinje tu neku svoju šestomesečnu turneju, tako je valjda odredila, počinje život sa starim društvom u Mariboru i u okolini i na jedno od tih narkomanskih žurki upoznaje jednog narkomana u koga se zaljubila, a i on u nju. Znači, oni su bili spremni da se vole do zadnjeg kvotera droge. A ko je bio taj dečko koji je zapravo 7 godina mlađi od Emilije? To je bio Lazar iz Maribora, koji je državljanin Republike Slovenije, koji ima 20 godina, ali je on ipak poreklom sa Kosova, odnosno iz Srbije. Rođen je 2003. godine u Kosovskoj Mitrovici. I pošto je njegov otac bio stručnjak za neke mašinske poslove, posle gubitka posla u Kosovskoj Mitrovici, on se sa porodicom seli za Maribor. I tamo je nastavio svoj život. U međuvremenu i njemu je nastradao otac, nažalost. On ostaje da živi sa majkom i njegova majka je pokušavala ovog dečaka da izvede na pravi put. Savjetovala ga je da bude dobar dečko i da se ugleda na svog pokojnog oca, da bude dobar i častan čovek i dobar majstor, da izuči neki zanat ako ne želi da završi školu. I rekla je na kraju krajeva svome sinu: Lazo, sine, moraš da imaš neki zanat, kako ćeš živeti sutra, nećeš da učiš školu, u redu, ali ti moraš da budeš dobar zavarivač, treba da budeš dobar automehaničar ili mašin bravar, moraš da znaš neki zanat. Kako ćeš sutra zarađivati hleba i izdržavati svoju porodicu? Ti moraš jednog dana i da nađeš devojku, da se oženiš. Pusti rock'n'roll i drogu. Međutim, Laza se samo smejao, nije on to uopšte registrovao svoju majku, a počeo je svoju mamu sve češće i češće da tuče. Postao je nasilnik. I on je imao svega 17 godina kada su ga komšije prvi put prijavile da je pretukao svoju majku. I policija je došla, međutim, pošto je maloletan, majka je odustala od krivičnog gonjenja i on je ostao u kući. Ali samo već sledeće godine, sada je punoletan, on tuče svoju mamu, to je bilo 2021. godine, ko zna po koji put te godine. Međutim, tada kada je napunio 18 godina i već zašao nekoliko meseci u to punoletstvo, on vrši nasilje, premlaćuje svoju majku, maltene ju je masakrirao od batina. Komšije su to prijavile po ko zna koji put, dolazi policija, pritvorila ga je i pošto je majka opet odustala od krivičnog gonjenja, majka ko majka, međutim sud je odredio zabranu prilaska Lazarevog svojoj mami. I rekli su, ako samo bude došao u vaš stan, mi ćemo ga smestiti u zatvor. I šta se sada dešava? Lazar je iznajmio jednu garsonjeru
u ulici Partizanski put u Mariboru. Tu garsonjeru mu je plaćala zapravo njegova majka. I nalazila se na drugom spratu u jednoj stambenoj zgradi i niko u toj zgradi, u tom soliteru, nije voleo Lazu. Jer na kraju krajeva niko ne podnosi narkomana u svom komšiluku. Svi su govorili svojoj deci, nemoj da se ugledaš na onog ludog Lazu. Vidi ga, svakog dana je drogiran. Možete da zamislite kako to utiče i na komšije i na malu decu. I mnogi su se žalili vlasniku stana. Rekli su, ti nisi normalan, izdao si stan jednom narkomanu. Međutim, on je rekao, ja znam da se vi ljutite na mene, ali nisam mogao da ga odbijem, jer rekao mi je da su ga roditelji izbacili iz kuće. I ja sam imao problema sa svojim roditeljima koji su došli tamo iz Bosne i stalno su bili u nekoj svađi, otac je bio alkoholičar i bio sam vrlo mlad kada me je otac izbacio iz kuće. I zato apsolutno razumem ovog mladog čoveka i eto, pružio sam mu šansu. On će jednog dana da postane sasvim normalan jer će se izlečiti i počet će da radi neki posao i bit će normalan čovek i otići će svojoj kući da živi sa majkom. I šta se dešava? U januaru te 2023. godine na jednoj od tih narkomanskih žurki upoznaju se znači Laza i Emilija. I tu se rađa ljubav do poslednjeg kvotera, oni se vole, drogiraju i u jednoj od tih seansi koji su oni imali prilikom vođenja ljubavi i drogiranja, ja u stvari ne znam da li su oni vodili ljubav ili su možda zamišljali da vode ljubav dok se drogiraju. Jer po bezbroj puta ću reći, klasična narkomanska priča. I u jednoj od tih iluzija vođenja ljubavi, kako su oni to zamišljali, Emilija se i predozirala. I umalo nije overila, kako se to žargonski kaže. Tu su odmah pritekli u pomoć ovi iskusniji narkomani, jer Laza se uplašio na kraju krajeva. Emilija je za njega bila veteran u korišćenju narkotika, ona je 7 godina starija od njega. Vratili su je u život, imali su kod sebe ampulu adrenalina, polomili su onaj vrh, sipali su joj to ispod jezika i ona se vratila u život. Na sreću. I rekli su joj prijatelji, počela si previše da koristiš jake doze, vreme ti je ponovno za lečenje. I ona je i po nagovoru svoje tetke, a i svojih prijatelja, mislim prijateljima po znacima navoda, odlučila da ode na 9. skidanje od droge. I u martu mesecu 2023. godine Emilija odlazi na to lečenje. Bila je isto u klinici tamo, razgovarala je sa psiholozima, sa psihijatrima, koristila je te terapije, obilazila ju je rođena sestra sa svojim dečkom, dolazila je i njena tetka da je obilazi i Emilija je u toku tog lečenja imala pravo i korišćenja telefona u trajanju od 1 sata. I za tih sat vremena ona nije zvala nikog sem svoje tetke. Pričala je po sat vremena sa tetkom, rekla je, teto moja draga, pričaj mi nešto smešno, samo ti možeš da me uveseliš i samo tebe volim. I naravno, tetka je volela nju, ona bi joj tako nešto pričala, savjetovala bi je da ovog puta bude zaista uporna u svom izlečenju zato što je svi vole i da počne da se bavi svojim poslom medicinskog radnika koji će odvikavati druge narkomane od ovog poroka. I ona je to i obećala i svojoj sestri, a i svojoj tetki. Međutim, tetka Jasmina je iz prevelike ljubavi prema svojoj sestričini previše njoj i verovala. Bila je ubeđena da će ovog puta to zaista biti onako kako je obećala Emilija. I ne samo da se ona tokom ovog lečenja nekako oporavila, ona se regenerisala, postala je ponovo lepa, ona se totalno očistila od droge, uredno je jela svakog dana, postala je opet onako popunjena, pošto je visoka, postala je baš onako krupna, prelepa i zaista
Svi koji su je vidjeli rekli su, ovo je ona prava naša Ema i ubeđeni smo da je ovog puta zaista odlučila da se vrati na pravi put. I Emilija je odlučila da se vrati na pravi put, ali taj njen put je zapravo bio pogrešan put. Onaj koji je vodio u pakao. I njeno lečenje se završava 24. maja te 2023. godine. Lekari su napisali u njenoj otpusnoj listi da je Emilija izlečena i da ona može sa ovim uverenjem da se prijavi i na biro rada u Mariboru kako bi pronašla posao u struci, odnosno da radi kao medicinski radnik. I dali su i preporuku. I možda bi ona baš u toj istoj klinici radila sa narkomanima. Da po izlasku iz bolnice nije krenula suprotnim smerom, odnosno putem koji je njoj odgovarao. Nije ona slušala ni svoju tetku, ni svoju sestru. Ona je krenula u pravcu partizanskog puta u Mariboru, kako bi se našla sa svojim dečkom, onim istim sa kojim je bila na onoj narkomanskoj žurci gde umalo nije overila. Međutim, ovog puta Emilija je samo svratila do banke da bi podigla neki novac koji joj je tetka uplatila da joj se nađe, u smislu da ima novac do prve plate, znači uplatila joj je malo veću količinu novca kako bi iznajmila negde stan u nekom samačkom hotelu i kako bi imala novca da živi recimo nekih mesec i po dana, pa onda opet tetka da joj uplati neki novac dok ne počne da prima platu. Međutim, čim je podigla taj novac, Emilija je zaboravila na sva ona obećanja koje je dala svojoj tetki i svojoj rođenoj sestri, a preko sestre i svojoj mami, sa kojom je u zadnje vreme imala i nekoliko telefonskih razgovora. I najverovatnije, dok je držala tu gomilu eura u svojoj ruci, ona je sigurno odmah preračunala koliko zapravo može da kupi heroina za taj novac. I prvi čovek koga je pozvala, to je zapravo taj momak, odnosno Lazar. Jer ja sam ubeđen, kada je ona uzela taj novac, pretpostavljam da se radilo o nekih 1000 eura, ona je odmah izračunala koliko može da kupi robe za taj novac. I ona je odmah izračunala, kupit ću ljubav i nedelju dana raja za mene i mog dečka. I sigurno je odmah otišla tamo, pretpostavljam taksijem, nije imala ona vremena da ide prevozom, da bi što pre stigla kod dečka da ga obraduje, jer ja sam ubeđen da je odmah tamo stigao nekim skuterom ili već ne znam čime i njihov dobavljač, odnosno diler. Doneo je robu kako se dogovorio Laza sa njim, to je odmah Emilija i platila, jel te, tetkinim novcem, to je onaj novac koji je teta dala da joj se nađe za prvu ruku i našao se zaista za prvu ruku, jer onaj ko veruje da narkomanu koji izađe posle lečenja novcem obezbeđujete stan i hranu, debelo se prevario. Taj nekomu je samo obezbedio novu ili više tih novih doza, do ponovnog snalaženja, da li na ovaj ili onaj način, jer očigledno ova devojka nije imala nikakve namere da radi kao medicinska sestra. Njoj se ipak taj porok najviše sviđao na svetu. I meni je ovo jako teško što pričam, jer gledajući neke njene fotografije i čitajući neke komentare nekih ljudi koji su je poznavali, oni su rekli da ne mogu da shvate da jedan takav anđeo, da jedna takva osoba kakva je bila Emilija padne tako duboko i nepovratno u pakao. Narkomanija jeste pakao. Ne samo za onog ko konzumira drogu, nego za celu porodicu. I to je strašan žig za tu porodicu. I ja pozdravljam na kraju krajeva sve one hrabre
devojke i mladiće koji su se odvažili i držali do sebe i po izlečenju nikada više nisu ušli u taj porok. Ima i takvih, doduše jako malo, ali ima ih. Sada, moram da kažem da su mnogi uspešni glumci, pisci, pevači, posle izlečenja ne samo u nekim poznatim klinikama, nego i u nekim poznatim verskim institucijama, kakvi su neki specijalizovani manastiri za odvikavanje od narkotika, odlučili da recimo promene svoje zanimanje i da ostave gitaru i da odu recimo u neki manastir. Imamo puno glumaca, puno muzičara, bivših pisaca koji su sada verski oci ili neke monahinje u nekim samostanima, ne samo pravoslavnim nego i katoličkim, i koji se bave sada pisanjem neke verske literature, a koja se odnosi upravo na to da mladi ljudi nikada ne koriste narkotike. Ja pozdravljam ove odvažne i hrabre ljude, jer bolje je biti i u manastiru i služiti i moliti se Bogu i savetovati putem tih propovedi i bogosluženja mnoge ljude da se ne odaju nikakvim porocima i grehovima. Jer generalno narkomanija je opasan greh i u vezi upravo narkomanije i konzumiranja heroina planiram da uradim i jednu posebnu emisiju koja će biti samo posvećena tome. Jer moram nešto da kažem. Od posledice prekomerenog uzimanja droge u svetu godišnje strada oko 200.000 mladih ljudi. To je jedan grad. Znači, za zadnjih 10 godina stradalo je 2 miliona mladih ljudi. To je nešto strašno. To je malte ne ravno jednom opasnom ratu koji se dešava negde u svetu. Sada, da se vratimo Emiliji i njenom Lazaru. Tog 24. Emilija je došla kod Lazara. Tamo je prespavala, pozvala je i svoju tetku. Lagala ju je da je kod svoje drugarice i da čeka sada neku svoju prijateljicu koja će doći da im nadogradi nokte, kako bi imala lepe prste. To je lepa priča da devojka priča nešto lepo što će uraditi za sebe. Ali je jako strašno, ružno i opasno ako to što priča je zapravo laž. Jer ona u tom trenutku dok je pričala sve to, sigurno je gledala kako Laza priprema instrumente da bi se oni, ono što se kaže, uradili. Sada, to veče oni su bili na 7. nebu, zapravo u njihovom raju, koji je po mom mišljenju zapravo pakao i druženje sa đavolom, ali za njih je to bio raj. Ko zna koje su oni halucinacije i iluzije doživljavali, to samo oni znaju. U međuvremenu, tetka Jasmina čula se i sa Emilijinom majkom. Majka je rekla da je Emilija nije zvala. Nije zvala ni svoju rođenu sestru. I sigurno da je majka bila zainteresovana kod koje je ona to drugarice. Da li to nije neka drugarica iz te klinike gde su se zajedno lečile? Pa možda se drugarica nije dovoljno izlečila pa će sada nagovoriti Emiliju da počnu opet da konzumiraju ono zbog čega su i otišle na lečenje. I kao da je majka znala da se nešto dešava, ona je uporno zvala Emiliju, telefon je zvonio, ali Emilija ga nije čula. Najverovatnije da je bila ono baš debelo u stondu, kako se to kod njih žargonski kaže. Sutra dan je došao novi dan, oni su imali količinu droge za nekih nedelju dana, nisu imali znači onaj krizni period, sada fali nam te ovo te ono, ali izbila je neka svađa između njih. Možda taj narkotik nije bio čista roba. Mislim, nikada narkoman ne dobije čistu robu, on se seče milion puta paracetamolom. Ali ovde je možda ubačeno ko zna šta. I sada neke supstance koje se nađu kao dodatak da bi povećali masu tog heroina, izazivaju kontraefekat nego što izaziva
heroinski rad. I umjesto da osoba bude u stondu i mirna, malo veća doza tog prljavog heroina može da izazove agresiju. Naročito ako se meša sa alkoholom. Sada, šta je sve tačno bilo u ovoj robi, to je najverovatnije utvrdila mariborska policija iz odeljenja za narkotike. Ali, ono što je sigurno, što mogu reći, ovo dvoje mladih su počeli baš onako žestoko da se svađaju negde u predvečerje 25. maja. Bio je četvrtak, ljudi su tek došli sa posla, posle 17 časova čula se jako velika buka i svađa. U jednom trenutku neko je zapazio i mladog Lazu kako je šetao hodnikom samo u onim boksericama. A onda oko 18 časova čuli su viku: pusti me, ostavi me, u pomoć. Međutim, šta se dešava? Neko umjesto da pozove policiju, on je pozvao vlasnika stana i rekao je: dođi molim te, vidi šta se ovamo dešava s ovim tvojim stanarem, čuje se buka i neka galama. Da li se on tuče sa nekim tamo u stanu, da li je tamo neka devojka pa su se potukli, proveri o čemu se radi. I stanodavac zove Lazu. Laza se javlja i kaže: bila je moja devojka, mi smo se posvađali i evo ona se sprema da ide kući. I ovaj mu je rekao: ajde smiri se Lazo, odmori, žale se ostali stanari. I šta Laza radi? On izlazi napolje, onako u boksericama, i zvoni na vrata koja se nalaze preko puta njegovog stana, a u tom stanu živi jedna mlada žena sa detetom sama, jer muž je negde na nekom terenskom poslu. I ona se naravno prepala, nije htjela da otvara vrata, tamo je sa detetom. Mislim, koja će žena da otvori čoveku koji je samo u boksericama, bez obzira koliko godina da ima. Taj Laza nije neki mali Perica, nego je Laza koji ima 20 godina. I nijedna normalna žena, ma koliko da ima godina, neće da mu otvori vrata ako je on razgaćen u boksericama. To je sasvim normalno. Sada, možda je ta ista žena trebala da pozove policiju, ali ona sigurno rekla: žalit ću se predsjedniku kućnog saveta ili mužu, neću da zovem policiju da imam posla sa narkomanima, neću da me sačekaju tu u dvorištu, jer mnoge žene tako, dragi moji prijatelji, i razmišljaju. Pretpostavljam da je ova mlada žena iz straha odlučila da ne pozove policiju i pravila se kao da nije malte ne u stanu. I stvarno posle iz stana se ništa nije ni čulo. Sutra dan Laza ponovo zvoni na njena vrata, to je bilo u 8 sati ujutru, ona ne otvara vrata, isto iz straha, ali je pozvala vlasnika stana da nešto preduzme protiv Laze. I ovaj ga zove i kaže: dobro Lazo, o čemu se radi, šetaš go po zgradi, jesi li ti normalan? Šta se dešava? Pa ništa, ne, otpratio sam devojku, otišla je kući, otišla je svojim roditeljima. I onda se Laza valjda dozvao pameti, bar je mislio da se dozvao pameti, i zove svoju majku. I kaže: mama, ne znam šta da radim, posvađao sam se sa svojom devojkom. I majka je rekla: sine, ne znam šta da ti kažem, ajde pomirite se i isprati je kući. I on kaže: dobro mama. I provodi ceo dan u stanu. Imao je valjda dovoljno te droge. Uveče u 11 sati opet zove svoju majku. I kaže: mama, ja bih te molio da dođeš kod mene. Pazite, on zove svoju majku da dođe kod njega u stan, a ima zabranu prilaska svojoj mami. I majka ko majka kaže mu: Lazo, ja bi došla, ali tvoj bratić je dobio visoku temperaturu. Ne mogu da dođem, o čemu se radi? Kaže: opet svađa sa devojkom. Kaže: ja vas molim, pomirite se i sutra ujutru, čim svane dan, otprati devojku kući. I Laza je rekao: dobro, pozvaću njene roditelje, odnosno njenu majku i sestru, pa neka je vode kući, ako ona ne bude želela da ide. I svano je i taj 27. maj. Emilijina majka, posle bezbroj puta i pokušaja da dobije svoju ćerku, prvo je telefon zvonio pa se nije javljala, sada pokazuje nedostupan broj, ona zove Lazu i Laza se javlja. Kaže: da, treba mi Emilija,
Kaže, ne zovite me kasnije, ja se sada nalazim u urgentnom centru, povredio sam ruku jer sam se posvađao sa vašom ćerkom, pa sam pao iz kreveta i uganuo sam ruku. Evo me sada na urgentnom centru. I zaista, Laza je u tom trenutku bio u urgentnom centru u Mariboru. I na pitanje lekara, šta vam se desilo, on kaže lekaru, pao sam iz kreveta na kome sam stajao, jer sam se svađao sa svojom devojkom. Ona me je gurnula, ja sam pao i pao sam na ruku i tako sam povredio ruku. Sada, kada je to prijavio, svađao sam se sa svojom devojkom, nije mi malo jasno kako to lekar hitne pomoći, odnosno urgentnog centra jednog tako velikog grada kao što je Maribor, imaju oni dosta iskustva. Ne znam kako nije pozvao policiju i da ih obavesti da se nešto desilo njihovom pacijentu, da ima povrede koje su možda nastale mehaničkim putem, odnosno možda ga je neko premlatio u toj svađi i svašta nešto. I policija kada bi došla da proveri, videla bi da se radi o višestrukom povratniku za nasilničko ponašanje, da je imao bezbroj tuča po tim kafićima u Mariboru, da je višestruki povratnik u narkomaniji, da je nekoliko puta osuđivan zbog preprodaje droge, jer svi ti muškarci narkomani, oni tako i funkcionišu, jer neku količinu droge izmiksaju, prodaju nekim narkomanima koji su tek početnici, a onda koriste onu drogu koja im je ostala, onu polovinu, koja je čistija, jer su onu razblažili i maltene za količinu koju su kupili kompletnu supstancu, oni su sada opet dobili novac na gomili i računaju da je odrade. Ja sada mislim da je Laza i planirao da polovinu one robe koju mu je Emilija donela izmiksa i preproda drugim narkomanima koje je on znao, kako bi imao novac za dalje okretanje i nabavljanje robe. I mislim da je to zapravo bio glavni razlog svađe između Emilije i Laze. Posvađali su se oni oko droge, jer nema druge stvari. I šta se sada dešava? Dok se vraćao Laza iz urgentnog centra i dok je ulazio u svoju zgradu, njemu je ponovo zazvonio telefon. To je bio dečko Emilijine rođene sestre, jer je Emilijinu sestru i njenog dečka pozvala majka i rekla je da ih moli da odu tamo do tog stana na Partizanskom putu u Mariboru i da provere šta se dešava tamo. Sada, šta je uradio ovaj momak? Kada je obavio razgovor sa Lazom i kada mu je Laza rekao da je Emilija u stanu i da leži, da odmara, jer su se noć pre toga posvađali i da su se potukli i da je on morao da ide do urgentnog centra i da mu je povređena ruka. Šta je uradio ovaj momak? Uradio je ispravnu stvar. Pozvao je dežurnu službu policije i rekao je da u stanu tom i tom na drugom spratu se desila svađa između jednog momka i devojke i da je najverovatnije ta devojka povređena, jer povređen je i mladić i da je bio do urgentnog centra kako bi mu sanirali povredu ruke. Dežurni iz policije Maribora je rekao: momče, ako se sada zaista krećete ka tom stanu, nemojte ulaziti nikako u taj stan, jer to može biti opasno za vas. Prvo tamo treba da uđe policija i hitna pomoć. I to je ispravni odgovor jednog radnika dežurne službe u policiji. I zaista, dok su sa odstojanja posmatrali zgradu i prozor te zgrade otprilike gde se nalazi stan, Emilijina sestra i njen dečko su videli dolazak policijske patrole i hitne pomoći. I odmah su, posle ulaska policije i radnika hitne pomoći, krenuli ka ulazu u istu zgradu. I kada su došli do stana, tu ih je zaustavio policajac i rekao je: ne možete da uđete jer unutra se radi uviđaj. Ima povređenih osoba, a plašimo se možda i mrtvih. A iza policajca se pojavljuje Laza i kaže: znate šta, evo je ovamo Emilija leži, ona je iznenada preminula, ne znam kako, možda je overila od droge. Međutim, uviđajem i obdukcijom je utvrđeno
da je ova devojka 10 puta snažno udarena u predelu glave, a onda je bila stisnuta za vrat i bila je ugušena od strane Lazara. I naravno, Lazaru su odredili policijsko zadržavanje od 48 sati. On je prilikom tog policijskog zadržavanja uz prisustvo tužioca i advokata po službenoj dužnosti priznao ono što je uradio. I rekao je da su se posvađali oko narkotika. I da ga je ona tu strašno iznervirala i da ju je on zbog toga izudarao. I policija je uvidom u kartoteku videla da je zapravo i devojka, a i sam Laza bio poznat policiji. Upravo iz razloga nasilničkog ponašanja i korišćenja i preprodaje narkotika. Sada su imali i ubistvo. Ubistvo mlade i nekada prelepe devojke koja je državljanka Republike Srbije. Procedura je bila takva, naravno, da su obavestili odmah njene roditelje, odnosno njenu majku, koja je došla i posvedočila je zapravo na prepoznavanju tela, rekla je da, to je moja ćerka, nažalost. Sahrana se obavila gore u Mariboru. Nesrećna devojka je sahranjena pored svoga oca i porodica je bila u šoku. I ne samo Emilijina porodica, ceo Maribor je bio u šoku. I o tome je pisala cela štampa i u Sloveniji, a i u Srbiji. I celo Smederevo je bilo u šoku. Svi su plakali i sećali su se prelepe Emilije. Iz onog perioda kada je bila devojka koja je obećavala da će biti možda najbolja reprezentativka Srbije u košarci. I nažalost, to se nije ostvarilo. Taj san je ugušio i otrovao heroin. Samo zato što je ova devojka to želela. Jer nije mogla da se odupre paklenoj privlačnosti i užitku koji omogućuje heroin. A u stvari, to je karta u jednom pravcu, karta ka paklu. I ja ne znam šta da kažem, zaista ne razumem jednu devojku koja se bavi sportom. Ja pretpostavljam da kod nje najveći adrenalin i užitak izaziva sport. Kada ona postigne trojku ili kada zakuca u koš, pošto se bavila košarkom. Ona se odala nekom poroku i nekim mangupima i bila je sa dečkom koji nije možda ni do njenih ramena visok, koji je sve samo ne sportista i 7 godina je mlađi od nje. I ja ne mogu da verujem da je tu bilo neke ljubavi, osim nekog interesa koji je omogućavao i pružao taj prokleti heroin. Eto koliko je on opasan. Ovaj mladić je ubio svoju devojku i 2 dana, odnosno 2 noći je spavao pored svoje mrtve devojke. Bilo kako bilo, ovaj dečko je veštačen od strane medicinskih radnika i proglašen je uračunljivim. Njemu je suđeno na Višem sudu u Mariboru i on je osuđen na 13 godina zatvora. Jer po njihovom zakonu, pošto nema 21 godinu, on ni ne može dobiti veću kaznu od 15 godina. Osuđen je na 13 godina zatvora, od toga 3 godine obaveznog lečenja u bolnici zatvorenog tipa zbog narkomanije. Sada, ovaj mladić je mlad, izaći će on mlad iz zatvora, nadam se i izlečen, ali mlada i nekada prelepa Emilija neće nikada. Neće nikada izaći iz svog groba. I zato njena žrtva treba da bude opomena svim devojkama. Nikako se nemojte upuštati u porok koji se zove narkomanija. I ne samo narkomanija, nego i alkohol i sve ostalo što se podrazumeva pod porokom. A posebno narkomanija, jer narkomanija kao magnet u sebe vuče i druge poroke. Kriminal, prostitucija, kocka i da ne nabrajam šta sve. I na kraju, evo i ubistvo. I zato, draga deco, nemojte se nikada upuštati u nikakvo eksperimentisanje sa drogom. Jer život je dovoljno lep upravo ovakav kakav jeste. I zato stop narkomaniji i stop svim
porocima koje to zlo vuče. Dozovimo se pameti. A vi, dragi roditelji, koji ne daj Bože imate u svojoj kući ovakvu veliku nesreću koja se zove narkomanija, nemojte da gubite nadu i veru da će jednog dana vaše dete biti zapravo izlečeno. Jer za narkomaniju postoji lek. I zato, dragi roditelji, uvek savjetujte svoju decu da ne odustaju od lečenja. Ponajmanje, nemojte odustajati vi da im budete podrška. I strogo vodite računa sa kojim se to društvom vaša deca druže posle izlaska iz tih klinika. I obavezno svojoj deci pronađite bilo kakav posao. Ako odluče i da odu u neki manastir ili samostan, podržite ih i u tome. Jer bolje je da budu i tamo nego da se nalaze sa starim društvom. O ovom slučaju nemam više šta da kažem, osim neka nam bude pouka i opomena da vodimo računa kako živimo svoj život. A do sledeće čudne priče, dragi prijatelji, ja vas pozdravljam.